Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli u moj novi video. E, danas sam odlučila da spremim sarmu. Pa ću tu malo i da pokažem. I evo, ovdje sam ja već spremila. Evo ga. Znači, evo, tu imam kupus u listovima. Znači, to sam već kupila gotovo. Inače, da napomenem, ovdje u Njemačkoj, u turskim radnjama, imate da kupite futoški kupus, naš vojvođanski, i imate bosanski. Tako da nema brige, cena je 1,5 euro kilogram i super. Znači, preporučujem svim domaćicama da mogu slobodno da uzmu ovaj ukus, je stvarno pravi, pravi domaći. E, evo ovdje, znači imam smesu. Tu sam pripremila, znači, 250 grama pirinča belog, 3-4 velike šargarepe, luk crni, beli, sve sam to lepo samlela. I nekih 200 grama mešanog mesa, znači i svinjskog i junećeg. I naravno paprika, crvena, slatka. Krenut ćemo dodati malo suve kobasice da da onako neki, da da ukus. Sad ću ja spustiti kameru dole i krećem da zavijem. Krećemo sa uvijanjem. Ovo je baš veliki list. Ima tu i manjih. Ova imala 1,4 kg. Ja ne biram one od 2 kg, jer za nas dvoje to je previše. Tako da uzimamo manje te brokole, da kažem. I evo koliko sipam, jer taj pirinač će još da nabubri. I evo ovako smotam nekako. I stavljam, znači, uzmite malo dublju šerpu, da to bude, šta je, reci, prevrnula. Dobro, ja ću još da ih sve onako ređem, dešava se to. Inače, uopšte ne dodajem ulja u sarmu, jer nema potrebe, zato što to meso već ispusti svoju masnoću i tako da ne preferiram ulje. Super je ako imate slaninicu da dodate. Ja ću malo neke svoje kobasice staviti. Nisam kupila slaninu, te mislila sam da li ću pravi danas, neću pravi danas. I tako da nisam ni kupila. Eto. Pošto vidite, ja svaku nekako drugačije umotavam. Zavisi kako je taj list, kako sam ga ja isekla. Inače, ovdje će biti danas jako lep dan i ja sad ovdje kad završim i za sat vremena dok se uskuva, onda idemo u vožnju biciklom jer je prosto glupo ne iskoristiti ovo lepo vrijeme. Tako da ću ići se provozam, 21 stepen. Naravno, jutra su hladnije i mora se obučem dobro, ali posle 12 sati je baš toplo. Za dva dana krećem da radim, tako da ćemo vidjeti jel se nešto promijenilo, mada više ne znam šta jer mi maske već nosimo, tako da. Eto, moja sarmica. Inače, nije da sam ja neki ljubitelj sarme, da to je ono sad mora biti sarma, ali ajde, eto. Den voli, volim ja, ali nije sada da moram. Pa dragi moji, nastavim ja sa uvijanjem, pa ćemo vidjeti kako to izgleda na kraju. I evo je sarmica. Znači, imam jednu veliku šerpu i ostalo mi je još za jednu malu, tako da ako vas je dvoje, nemojte kupovati više od kile i 300, ovaj imam bruki, kile i 400 grama. A sad sarmicu stavljam da se kuva. I prvo dodajem, znači, vode, da sam htjela da pokažem, znači da vidimo, ja uvijek ovako iz kuvala dodam da je pokrije skroz, zato što pirinač i sve ostalo mora da se skuva. Evo ovako, dajmo još vode. E,
sad stavljam na najjače, znači stavljam na šesticu i onda kad počnem da vri smanjim na trojku, četvorku. I to je to, sat vremena i sarma će biti gotova. A ja sad idem preslačenje i imam nešto drugo da radim i onda posle idem u vožnju. Jer evo već vidim sunce, bit će super dan i treba ga iskoristiti i neću proći sada na kuhinje, nikako. Ćao dragi moji, bit će recept za ovu sarmu naravno u opisu mojeg videa. Ajde vidimo se neko naravno video, mogla bi da snimim malo napolje, vožnje biciklom i tako nešto. Ćao, se uživajte vi u ovom lijepom danu.